Pa još jedna velika odgovornost, da kažem. Ne plašim se izazova, nadam se da ću da ispunim očekivanja. Draganu Kostiću je istekao mandat. Neka odluka je bila da radi efikasnijeg rada, da bi nastavili putem koji je zacrtan i koji je i Dragan imao, da ja preuzmem ovu ulogu. Zbog koordinacije i sa lokalnom samoupravom i sa Republikom Srbijom i nekih projekata koji će nas čekati u zoni, ti projekti su trenutno na stand-by-u dok se ne oforme svi organi državni, da kažem, i proučavamo projekte i pravimo ideje kako da slobodna zona i sam grad Pirot idu napred i kako da iskoristimo ove veze u što boljem smislu. To je izazvalo određene reakcije u gradu, ali malo pre ste mi rekli, juče sam se video sa Draganom. Dakle, vi ste nastavili saradnju, vi samo ispunjavate ono što je neko odlučio gore i dobro je da u tom kontaktu sa njim nastavite da uđete u Naravno. korak. Pa evo, Draganu istekao mandat, sad ne bih da pričam o njegovim godinama, čovek i dalje ima želju da radi Ali je i uradio dosta za jest slobodnu mnogo je zonu. uradio, Mnogo. tu je već ne znam tačno koliko godina, 25 godina, ali evo, kažem, ulazimo u neke nove faze razvoja, trebaće nam njegovo mišljenje vezano za sve, ipak je on ekspert za zone i u Srbiji i u svetu priznat. Tako da ja i on smo imali dobru komunikaciju kad sam bio predsednik nadzornog odbora, on izvršni direktor. Sad su se malo uloge promenile. Svakako će nam trebati neki postulati koje je on zacrtao tu. Nadam se da će biti obostrano i da ćemo nastaviti saradnju u svakom slučaju. Ne Pominjali znam. ste Vladana Vasića, gradska uprava je jedan od akcionara tamo, dakle i ta saradnja sa Vladanom, sa gradskom upravom doprineće Naravno. da to bude dobro. Pa evo, kažem, svi smo na jednom istom zadatku, sa istim ciljem, gledamo da što više nekih investicija dovedemo u Pirot. Nadam se da ćemo to ispuniti što je zacrtano i da ćemo uspešno kao i do sada servisirati Tigar Tires i druge korisnike zone. Čekaju nas još ti neki perspektivni poslovi, da ne pričamo unapred, čekamo razgovore sa nadležnim ministarstvima da bi definisali do kraja. Tu će biti nastavljen dalje borbu za logistički centar i za druge projekte koji su u zoni. Sve se nastavlja. Tako je, nastavljamo dalje sve. Zaboravio sam, vraćam se na Tigar. Kakva je saradnja sa Tigar Tiresom? Da li imate poslovnu saradnju i da li imate ovakvu saradnju s obzirom da je Tigar Tires neka celina za sebe, rekao bih, Jest. strani je partner, njihova politika je takva kakva je, to je njihova stvar. Da li imate negde neku Pa imamo, ja ovo kad sam rekao već mojim dolaskom ovde, imao sam dobar prijem i sa njihove strane kao i i drugih institucija i činilaca u Pirotu i bukvalno smo na dnevnom nivou u kontaktu, radimo u jednom istom kompleksu, sarađujemo i oko materijala, nešto mi za njih radimo, nešto oni za nas. I vrlo korektna saradnja, opet nadam se i da ćemo u okviru slobodne zone nastaviti ovako dobru saradnju i biti dobri partneri kao i do sada.